Op, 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 op. Stanite, Filipe. Filipe, stanite ovde. E, da. Daj se vam pisu, malo da će poradi. E, ovde. Može, daj se malo samo. Čekajte, čekajte sad, gotovo. Polažu, čekajte. Šta će ovaj da tu snimu? Čekajte, već malo se. Čekaj, jesam. Ajmo dole. Ajmo dole, da prođemo dole. Ajmo.